Posle radnika, Pirotski radnički u subotu odmerio snage sa još jednim superligašem, imenjakom iz Niša. Susret na Čajru ličio na onaj Surdulice. Do 60. minuta, dok je igrala, uslovno rečeno, prva postava, igrači koji su u prošloj sezoni izneli najveći teret utakmica, beli su u potpunosti parirali renomiranom rivalu. Na Čajru je do 52. minuta rezultat bio 0-0, a onda je superligaš iz Niša sa dva pogotka prelomio utakmicu i pobedio na kraju 2-0. Trener Dejan Čelar zadovoljan je onim što su njegovi puleni pokazali, a posle ovih mečeva jasno i šta valja dalje činiti. Zadovoljan sa pristupom, zadovoljan sa zalaganjem svih momaka, izgledali smo kao tim, nismo se obrukali, čak šta više prikazali smo se u jako lepom svetlu. Sada to je nivo prijateljskih utakmica. Za prvenstvo morate i da dajete golovi, da pobeđujete. Otišla su nam dva najbolja realizatora prošle godine koje su skupa dali 30 golova, skoro 90% svih naših golova i mi tražimo način da ih nadomestimo. Ja ću posle treninga ponovo da pričam s Čukaričkim i nadam se da će konačno Šarića da puste za Bojicu. Nikčević je jako teško jer je on svojim kvalitetom i na utakmicama u Pirotu i posle na pripremama izgleda zaslužio svoje mesto u rosteru Čukaričkog. Na Čajru su neki igrači poput Kostića, Milutinović i Petrova igrali prinudno na drugim pozicijama. Snašli su se dobro, ali radnički pod hitno mora da angažuje još nekoliko pojačanja. Sada smo na nekih 16 igrača i trebaju nam 4 igrača kvalitetna da bi nam podigla nivo. Ono što je sigurno Šarić, jedan odbrambeni igrač, gledat ćemo eventualno da nađemo još kvalitetnog bonusa, moramo da budemo strpljivi. Znate, ja isto, prolazili su momci koji su na probi, vidimo da nije to model igrača koji nam treba, da bi nas dosta posla koštalo da ga stvorimo i napravimo i da nemamo vremena. I prosto onda se tako momcima na tom nivou zahvalimo i tražimo dalje. Atmosfera na treninzima je sjajna. Čelar veruje ovaj tim i traži strpljenje. Optimista sam i verujem da ćemo imati reprezentativnu ekipu. Ono što je sigurno, ovoj ekipi ne treba pritisak i ne trebaju velika očekivanja. Ovoj ekipi treba podrška i od uprave i od navijača i od grada, zato što smo napravili istorijski uspeh prošle godine i treba vremena da se svi ovi igrači uklope. Strpljenje tražim i tražim poverenje da ovaj stručni štab zna šta radi i da će napraviti najbolje rešenja. Ja 1000% verujem da će biti tako. Narednu trening utakmicu Radnički gru u sredu u Jagodini sa istoimenim rivalom od 18 sati. Do početka prvenstva Beli će odigrati 3 utakmice u Pirotu. 1. avgusta Belim u goste dolazi Dubočica iz Leskovca, 5. avgusta igraju protiv Niškog Car Konstantina, a 8. u generalnoj probi protiv Budućnosti iz Popovca.